Zdravo svima i dobrodošli na kanal Večne mladosti. Danas imam nešto izuzetno važno da podelim sa vama. Ovo je priča koja bi mogla promeniti vaš pogled na brzinu isceljenja. Zamislite ženu sa teškom autoimunom bolešću koja se borila sa svojim simptomima i očajnički tražila rešenje. Lekovi nisu davali odgovor, muka je trajala više od 3 decenije. Kada mi se obratila, posavetovala sam je kako da koristi brojčane nizove doktora Grbovoja. Bila je odlučna, počela je da koristi ove nizove striktno svakodnevno. I nećete verovati šta se desilo dalje. Za samo 1 mesec sve njene vrednosti hemijskih elemenata i vitamina su se vratile u normalu. Kako je to moguće? Ostavite sve što radite i gledajte ovaj video do kraja da otkrijete kako je božanska numerička harmonija mogla izvesti ovaj čudesni preokret. Ovo je važno da znate, jer možda i vi ili neko koga volite traži put ka boljem zdravlju. Ne propustite celu priču. Moje ime je Svetlana Novak, prenosim vam znanja o večnom životu i večnom razvoju kao i o makrospasenju svih. Radimo učenje doktora Grigorija Grabovoja i naša današnja tema je ovo je važno da znate. Citati su preuzeti iz ove knjige doktora Grabovoja Normiranje sastava hemijskih elemenata koncentracijom na brojevima. Ova knjiga je zlata vredna i potrebno je da je ima svaki dom. Nabavka knjige ide na +3816072522929 na srpskom jeziku. I šta doktor Grabovoj tu kaže? On kaže, svi elementi koji su prisutni na našoj planeti sreću se i u tkivima ljudskog tela. Koristeći ovu informaciju, može se preko bilo kog hemijskog elementa koji se nalazi u spoljašnjoj sredini sprovoditi normiranje po rezonantnoj normi hemijskog elementa unutar čoveka. Zašto je to moguće? Jednostavno je. Mi smo o tome već govorili mnogo puta. Sve što uradimo van nas odražava se u našem telu. Sve što uradimo u našem telu odražava se u čitavoj prirodi. Dakle, to je zakon svemira koji, eto, ljudi ne poznaju, ali sada je vreme da upoznamo božanske zakone i da se shodno njima ponašamo, govorimo i živimo. Jer sve što pomislimo, momentalno se odražajni signal dešava u čitavom svemiru. Strogo vodite računa o svim vašim mislima i trudite se da budu samo pozitivne. Ako su negativne, znate vi što treba da radite. Izgovarajte norma Boga, norma Boga, norma Boga ili 1888948. To je brojčani niz za pretvaranje negativnog u pozitivno i za skladnost u vašem telu. Da imate mir, da imate sklad. I kad imate mir i sklad, vi ste u harmoniji sa sobom i sa celim svetom. E sad, šta je važno u ovim citatima Grabovoja? Vidite, vi kada koristite brojčane nizove, recimo za hemijske elemente, vi možete izvoditi nepotrebne suvišne elemente ili dodavati neophodne elemente. Dakle, vi krenete da radite sa jednim brojčanim nizom za bilo koji hemijski element koji je sad možda potreban vašem organizmu. Možda je to gvožđe, možda je nešto drugo, možda je magnezijum, možda je kalijum ili nešto sasvim treće. Ali je važno da znate da kad radite sa tim jednim brojčanim nizom, vi momentalno krećete da normirate i sve ostale hemijske elemente u vašem telu i nepotrebni suvišni elementi izlaze iz tela. E, to je ono što je važno da znamo i dublje da ulazimo u učenje Grabovoja, jer svaka njegova rečenica govori mnogo. Ali ljudi čitaju brzinski kao da čitaju neki roman ili žutu štampu i onda im u glavi ne ostane ništa, a neki put zaista čitaju polako, ali jednostavno ne razumeju dubinu iza te rečenice. Ponovit ću još jednom.
Sve što uradite unutar vas normira u vama taj deo i u celom svemiru. Sve što uradite van vašeg tela, recimo radite upravljanje za prestanak ratova, to se odražava u celom svemiru, a momentalno će se odraziti i na vaš imunni sistem, jer vaš imunni sistem neće trebati da izigrava ratnika i da se stalno bori protiv nekih parazita, bakterija, patogenih i tako dalje. Dakle, ovo je jedna od varijanti obezbeđivanja čovekovog večnog života, korišćenjem samo hemijskih elemenata i rasporeda tih elemenata u telu. Hemijski elementi koji ulaze u sastav organizma čoveka. Koncentracija na sledećim brojevima normira hemijske elemente koji ulaze u sastav ljudskog organizma. 518, 214, 217, 28. Recimo, ja ove brojčane nizove imam ispisane na papirima A4 već mesecima i kada god pogledam u njih, odradim koncentraciju, kratko, minut, dva, koliko imam vremena, ali to je dovoljno da u mom telu hemijski elementi budu u normi. I nije mi potrebno ništa da kupujem od suplemenata da bi imala zdravo telo i normu svih hemijskih elemenata. Recimo, vi možete da pijete magnezijum, kalijum ili nešto drugo od suplemenata, ali nikad nećete dobiti idealnu meru za vas. Idealnu meru za vas vi dobijate samo upravljanjem vašom svešću. U vašoj svesti su znanja duše, a duša tačno zna koliko je vama tog hemijskog elementa potrebno i toliko iz spoljašnje sredine vi dobijate i normiraju se svi pokazatelji koji se tiču i hemijskih elemenata, i vitamina, i lipida, i hormona, dakle sve možete odraditi, ali je potrebno da odvojite vreme za sebe i da volite sebe. Dakle, imate ove brojčane nizove koje sam ja ovako poređala i sad vidite dole u levom ćošku vam pokazujem kako te stikere koje sam uradila. Na svakom od tih stikera su po 3 brojčana niza. I ja sam nekako te brojčane nizove spajala po intuiciji i meni zaista donose ogromne rezultate. Recimo hormoni plus enzimi plus DNK. Brojčani nizovi za to. 386, 491, 29871. Sledeći 319, 418, 51481. Sledeći 531, 84, 85, 4961. Naša današnja tema se u stvari odnosi na ove druge brojčane nizove koji se tiču svih hemijskih elemenata, vitamina i lipida. Dakle, svi hemijski elementi i brojčani niz je 518, 214, 217, 28, za vitamine je 314, 891, 21871 i za lipide je 218, 49, 121, 861. Dakle, vi ne morate sad jesti nenormalne količine voća, povrća, zbog toga što su vam nalazi takvi da vam jednostavno pokazuju da vam je potreban vitamin D, a ne možete ga uneti preko suplemenata, to da znate, vitamin D, vitamin koji vi samo dobijate u dodiru sa suncem, dakle koliko god vam prodaju suplemente za vitamin D, to je šarena laž. Od toga nema ništa. To možete jasnoviđenjem da vidite, da pogledate, a o tome vam govori zvanična nauka, međutim farmacija tvrdi nešto drugo, jer i tekako je potrebno da prodaje svoje proizvode. Ja sam vama danas htela da ispričam da mi se javila žena koju poznajem i požalila mi se da su je svi rezultati očajno loši i da ne zna šta da radi. Rekla sam joj da uzme ove stikere od nas ili da sama piše na telo svaki dan ove brojčane nizove i plus da radi koncentracije.
ona se odlučila da kupi stikere. Znači, stikere ako kupite od nas, onda ih lepite na flaster, jer kada ih zalepite na flaster mogu da traju 7 dana. Ako ih zalepite samo ovako na telo i tuširate se svaki dan, oni padaju. A kad je na flasteru, može da ostane 7 dana, nekada i duže. Ona je kupila te stikere, krenula da ih lepi i da radi koncentracije. I juče me je pozvala da se vidimo i pokazala mi je rezultate laboratorijskih nalaza. Bili smo na kafici, ja sam tu i bila u tom delu grada i ja kažem, ajde taman da možemo da se vidimo, pola sata, sat, toliko mogu da odvojim. Dakle, pored toga što mi je pokazala te rezultate laboratorijskih nalaza, ona ide i na preglede kvantne medicine i videla sam da to plaća po 150 eura. I zato što ima problem žestok, autoimuna bolest, lupus, vi znate šta kaže zvanična medicina za to, da je to neizlečivo. Međutim, žena kada je videla da joj ništa ne pomaže sa svim drugih strana, ona je čula za učenje Grabovoja i počela da upotrebljava sve ono što je mogla da razume. I sad šta je ovde bitno? Da ona je znači od zvanične medicine i kad je išla na preglede kvantne medicine na oba mesta je dobila identično. Da je sve u normi. I njene sreći nije bilo kraja. Pitala sam je kako se osjeća. Rekla mi je nikad bolje. Ona je koristila i pre toga brojčane nizove za celo telo. Njena svest je tek počela ubrzano da se struktuira kada je krenula na obuke. I evo sada sa brojčanim nizovima za vitamine i hemijske elemente je dobila fantastične rezultate i nema bolova u telu. I to je kao kruna njenog upravljanja. Kod svih nas je svest različito strukturirana i zato postižemo brže ili manje brže rezultate. To je individualno. A bitno je da se uvek setimo da je bolest informacija, kako kaže doktor Grabovoj, i da se sa informacijom upravlja. Kao što i emocija, informacija i sa emocijom se upravlja. Dakle, neko kaže ja sam besan, ljut sam, 20 dana sam ljut na tu i tu osobu. A to je samo informacija. Informaciju ljutnje može da preobrazi na jednostavan način u informaciju ljubavi tako što se samo koncentriše na brojčanom nizu 888. To je opšta ljubav, to su prve 3 cifre. Dakle, transformacija informacije bolesti u informaciju zdravlja je moguća i samo zavisi od vremena koje je uloženo u sticanje znanja i u konkretno upravljanje. Dakle, ja vas molim da ovo prenesete zaista svima koji imaju problema sa raznoraznim bolestima i onda su prinuđeni da stalno idu da vade neke rezultate, a vađenje tih rezultata isto košta puno, jer oni su negde prinuđeni zbog toga što imaju takve bolove da ne mogu stalno da odlaze, pa zovu te službe za vađenje krvi, laboratorijskih nalaza, da im dođu kući, da vade i sve to košta puno. Mislim, sve to puno košta. A pogledajte vi na jednostavan način samo upravljanjem. Možete to dovesti u normu, a vaš unutrašnji osjećaj da vas ništa ne boli će pokazati da ste na zdravom putu ozdravljenja. Ukoliko vam fali vera na tom putu, već smo govorili o ovom brojčanom nizu, koristite ga. 598, pa ide razmak, 888 razmak, 998 razmak, 617. Ovde da je razmak, vidite sebe, verujte u Boga, u svoje rezultate, da ste 100% zdravi i neka to trojstvo vere, vera u sebe, vera u Boga, vera u rezultate, bude jedna celina, jedno jedinstvo. Jer čovek nekada vidi gde mu je put, ali ne veruje da je taj put lak i da može na lak način da se isceli. Jer svi smo ni negde programirani da je put za sve težak. Put do isceljenja je težak, put do uspeha je težak, put do kompletne sreće je težak.
Mi smo programirani da nam je sve teško. Dakle, i kada imate tu situaciju da vidite nešto, da se odjednom obradujete kad čujete nešto da će vam to pomoći, verujte u to i radite tehnologije. Idite putem koji vam je Bog pokazao. Sve ćete postići jer u nas je ugrađen samo uspeh. Setite se toga. Dakle, u svakog čoveka je ugrađen uspeh i večno zdravo telo. Pa i oni koji su rođeni sa nekim anomalijama i imaju telo koje nije u normi i oni treba da se vrate u prvobitnu matricu Boga 3 godine pre rođenja, da koriste onu knjigu Obrazovni sistem Grabovoja i da dođu do svog idealno zdravog tela. Kako se to radi? Upravljanjem. Radom na sebi, koristite brojčane nizove. Evo, ovaj brojčani niz za veru, gde je god razmak, tu ćete vidjeti sebe da ste već sve postigli što želite. Ne mora to biti zdravlje, to može biti bilo šta drugo, a može biti sve odjednom. I najbolje je da radite sve svoje ciljeve odjednom, a ne da radite jedan po jedan, jedan po jedan. Bila sam skoro na nekoj obuci kod Amerikanaca i sad oni pričaju jednu priču koju ja verujem da i vi duboko u sebi znate, kao što je znam i ja, kako su muškarci usmereni na dostizanje jednog cilja i to postoji još iz perioda kada su ljudi živeli u pećinama i kada su muškarci morali da odlaze u lov i njima je fokus bio samo na toj jednoj životinji koju će uloviti i doneti hranu kući. Za to vreme žena je morala da vodi računa o deci, da deca nastradaju od nekih možda opasnih životinja, da idu da donose vodu sa izvora, da spreme nešto za obrok i tako dalje. Dakle, žene su organizovane multitasking, da mogu mnogo zadataka da obavljaju isto vreme. Međutim, ja duboko verujem da svi mi možemo da ostvarimo mnogo ciljeva u isto vreme, nam je to dato od Boga. To ne znači sad neko je muško, neko je žensko, pa neko može, neko ne može. Možemo svi. Nego sam vam prosto ovo ispričala kao jednu zanimljivu priču. Meni je bila zanimljiva jer vidim da moj sin stalno govori kako on mora bude fokusiran na jednu stvar. Meni je to čudno. Ja sam ceo život bila u multitaskingu, obavljala mnogo zadataka u isto vreme i postizala ciljeve. Sve ciljeve koje sam zacrtala sam ostvarila. Ali često od muškaraca čujem da oni ne mogu tako, da moraju da se fokusiraju. Prvo jedan cilj, pa onda drugi i treći. I ovo sad što sam čula na toj obuci, tu sam išla neku obuku sada, nova vrsta copywritinga i sad se sve ubrzano menja, na svake 4 godine maltene sve novo i ako niste u toku onda ne možete ni da pišete ni dobre tekstove, ni da radite dobre priče, dobar prenos znanja. Dakle, potrebna je obuka za sve. Priča ove drage žene je inspirativna jer je dokaz da unutar svakog od nas postoje znanje, da preuzmemo kontrolu nad svojim zdravljem i dobrobiti. Znanje nije dovoljno imati, već ga treba i primeniti u praksi sa potpunom verom, jer mi sva znanja svi imamo u svojoj duši. Ova žena nastavlja dalje da se kreće do potpunog isceljenja sa tehnologijama doktora Grabovoja i vredno uči i kupuje obuke. Ako i vi želite da isprobate ove nizove ili da saznate više o njima, imate jako puno klipa na ovom YouTube kanalu. Možete doći na obuke koje će vam uneti veličanstvene dobrobiti u životu. Molim vas da ostavite komentar ispod ako ste imali slična iskustva, razgovarajmo o vašim iskustvima i podelimo znanje. Ne zaboravite da lajkujete ovaj video ako vam se dopao, podelite ga sa onima koji bi mogli imati koristi od ovoga i pretplatite se na naš kanal za više inspirativnih sadržaja. Do sledećeg puta, čuvajte sebe, čuvajte svoje zdravlje i neka vas putovanje ka isceljenju vodi ka upoznavanju svih vaših moći i upoznavanju Boga u vama, koji vam je uvek na usluzi. U centru naše duše se nalazi Bog. Zapamtite, ovo je važno da znate.
da nam je Bog uvek na usluzi, samo treba da mu se obratimo, jer bez naše slobodne volje Bog neće da se meša u naše živote. Kada mu se obratimo, obraćamo mu se za znanja, znanja dobijamo i onda je praksa naša, a ne da se molimo i da čekamo da nam nešto padne s nebesa. Nismo mi ovde došli ništa da nam padne s nebesa, to i sami znate, nego za sve smo se potrudili, a što se tiče materijalnih stvari, morali smo i da ih zaradimo, da vredno radimo i da zaradimo i stan, i kuću, i auto, i garderobu, i sve ostalo što nam treba. Dakle, prijavite se za nove obuke. Obuka broj 1 je Duša vodi, uspeh prati. Imate 29 seminara o duši uživo online, individualne treninge 1:1, ukupno 21 sesiju i praksu 105 dana. Mentorski rad sa grupom i pojedinačno. Dostupnost mentora, bukvalno 24 sata na dan tokom tih 5 meseci. Link je ovde, imate ga i ispod ovoga klipa. I obuka broj 2, imate samo još par dana do 11.2. da dobijete ovoliko mnogo seminara, zato iskoristite priliku odmah. Na jednoj platformi uspeh 100%, imate 52 seminara u koncentrovanom i jasnom vidu, imate i ogromne bonuse i sve to po jednoj ceni od 250 eura. Link je ovde, imate ga ispod ovog klipa. Ova ponuda će se promeniti od ponedeljka, da znate, i na njoj će biti 10 seminara i bit će još nešto drugo, ali oni koji uplate sada po ovoj važećoj ceni, oni će dobiti taj drugi deo koji sam pripremila i koji snimam iz početka. Želim vam da vaše telo bude zdravo, vaša duša čista, vaša svest božanska. S ljubavlju vam je govorila Svetlana Novak iz Beograda. Za knjige i seminare javite se na +381 60 725 2929. Svaki svoj problem možete da rešite, ali treba da znate kako. To kako učimo na obukama. I ja vam se radujem ako se odlučite da dođete, da upravljamo zajedno, da menjamo kolektivnu svest i naravno da vi postignete potpune rezultate. Budite večni i budite srećni i u komentarima napišite i pišite o vašim iskustvima da bi pomogli onima koji tek kreću da upravljaju. I ja vam blagodarim od srca.